Još ako ti slika izađe u sredini novina, znaš ono što se prostire preko celih novina. Pa to se zato zove prostor što se prostire preko celih novina. Ima da judamo iz momenta. Slušaj, stani što je. Ovako. Imam predlog. Imam amandman. Uzmi jednu tezgu na pijacu, nemoj da plaćaš, nemoj da prišljavam će. Prišljavam će, pa ti daš se to. Tezgu i viči, devojka iz novina, devojka na lukaju. A šta tebi pričam te stvari? Pa kako vas nije sramota? Šta? Moja čer, dok sam ja živa, neće se prodavati po koje kakvim kafanama i po koje kakvim pijacama. Udaj ti onda sam. Udaj te je sam. Moja čer, dok sam ja živa, može se prodati jedino, kao cvet, jedino u tom kafanore. Ili, u najgorim slučaju, u nekom otmenom restoranu B kategorije. Udaj te sami on, udaj te sami. Toliko. Ja čim smislim nek plan celokupnom površinom mozga, ona me se sreće u korenu. Udaj te sami onda, udaj te sami. Fikse, a za novine, kako ćemo to kad izađe? Preko cele strane će da damo oglas ili tako? Ma šta će na novine? Što? Ja ne bi više ni pisao te novine. Novine treba da se štampaju samo jednom godišnje. Dobro, idemo na mesečnu majku. I onako svi isto pišu, jebeš i majku. Samo treba da... Jedino ako rikne neko pa promenimo sliku. To ha! Dobro se! A možemo i na televiziji da damo... Ma šta će nam televizija? Šta će nam TV dnevno? Ja? Šta će? Možda damo na TV? Počinje mi serio, čovječ. Pa čekaj! Šta se radi, bogati? Šta se bogati? Ček, stani, šta se bogati radi u toj tvojoj zavrzlami? Ja već dve godine gledam i nikako, čekaj, bre, nikako... Čuti, bre. Čuti, počinje mi se, Đorđe. Pa celo vreme gledam i nikako sva slova da pohvatim. Ja sam prestao od juče da čitam novine, mnogo brzo pišu. Šta se dešava u tvoje zavrzlami? Šta rade svi ti silni policajci? Šta je? Gledaj, Stanislav Marijaka, gledaj. Ne stiže. Šta sad vidimo na malom ekranu TV prednika? Šta sad vidimo, Stanislav? 16.000 policajaca, Juri Đorđa, ulicama grada Čikaga. Šta sad vidimo na malom ekranu TV? Koliko policajaca, Juri Đorđa? 16.000. 106.000 policajaca, Juri Đorđa, ulicama grada Čikaga. Koji pokušava da pobegne na periferiju grada Čikaga. Evo sad vidimo inspektora Majera kako dolazi sa kolima, otvara vrata. Prc! Ne zaključujem! Američka vrata diktuju u pizdu materiju. Prc! I ne zaključaj jebotom! I ne zaključaj, gledaj! A naš čovjek kad izađe iz kola, prvo 15 minuta osmatra okolinu. Pa proguta ključ. A kako posle dobije ključ? Pa zato naši ljudi nose flašicu sa ricinusom u unutrašnjem džepu. A čim je zatreba ključ prvi, austorit. Gledaj mali ekran TV prednika, Stanislave, gledaj! Evo ga, inspektora Majera vidimo sa kolima kako ide pravo na nas. Gde ćeš bez stani? Ide pravo na nas. Ide pravo na nas. Čekaj! Gde ćeš bez stani, nije to ko prije rata, kad smišljaju bioskop, pa najđe voz, ti pobegneš po stolicu. Moram sad ti objašnjavam pola sata, posle smo morali gledamo bioskop od 2, 4, 6 i 8. Gledaj, Stanislave! Vidimo Đorđa kako pokušava da pobegne na krov grada Čikaga. Zemlja Amerika i Engleska bit će zemlja proleterska. E, uvek se zajedimo. Zemlja Amerika. Gledaj, Stanislave. Sad vidimo Đorđa, 106.000 policajaca ga opkoljava i penju se na krov grada Čikaga. Krov se ruši pod težinom masa. Svi padaju i ginu na licu mesta. Ostatak na putu za bolnicu. I šta sad vidimo na TV ekranima, Stanislave, šta sad vidimo? Šta sad vidimo? Vidimo Đorđa kako potpisuje telegrame saučešća. Mene nikad neće uhvatiti. A zašto tebe neće nikad uhvatiti? Šta ima mene da hvatim? Pa sam si rekao, mene neće nikad uhvatiti. Mene,
A ti misli to zato što je ovako lišće, maš ovo malo ličim na Đorđa? Ma ne radi se o tebi, radi se o Đorđu. A o Đorđu je reč. Ja. Mene nikad neće uhvatiti. Pa zašto opet tebe nikad neće da hvataju? Nema mene da hvataju, bre, majku, ti mi se reš. Znaš šta, Stanislave, preterano se reš. Preterano se. Misliš da ja ne znam ko je mene, ko je šapno kad sam penzionisan u 40. Ja se strukoljera. O, crna. Ja na grom te ubio. Pa kako si mogla da pocepaš tako, tako suptilno? Strukoljera sam. Strukoljera se. A, pa čurko jedna. Kažeš mu, pa zašto? Čurko jedna sledeći put kad skačeš, skači gola. Gola skači. Mjeseca sam provala da ti nisam tako fina kreirala. Dobro. Sedi tu, sedi tu, sedi tu, sedi tu. Pasi, dete, pasi. Pa molim vas, pa preklinjem vas. Pa budite pažljivi prema gospođici Georgije. Ona zaslužuje malo više pažnje i poštovanja. Kome ti držiš predavanje? Kome? Kome ti predavanje? Zarobljeni! Tako da, da. Odme! Jel se zaboravi da si zarobljeni? Ha? Odomačio? Odomačio se čovek! Odomačio! Sedi tamo! Odomačio se čovek! Ne, ne, ne. Odomačio se čovek! Ajde, sad ćeš ti meni lepo sve da priznaš od početka do kraja. To, to. Ajde, hoćeš li da mi priznaš? Izvinite, šta da priznam? Pa ja da znam šta ti da priznaš, ne bi te ni pitao. Ajde, lepo mi kaži, hoćeš li da priznaš? Hoćeš? Hoćeš? Gledaj mu oči, hoćeš? Ne! Rumenka! Rumenka! O, Rumenka! Amana, to je se više ne odaziva, voče. Ti se ne zoveš, ja te zovem. Idi mi donesi so. So? So! Šta će ti soli? Oma, već. Leja. Lako. Pače, izvalite. Ola, pače. Leja. Zini. A. Ljuda. Jesi li žedan? Nisam žedan. Nisi žedan. Dobro. Nisam žedan i neću biti žedan. Ja sam naučio da se moje volume ne pokorava mome duhu.